glumac, muzičar, pevač, muž i otac. Pevao dušmanima, igrao u Godinama vrana, u Velikoj drami. Gužvu u gradu zamenio prirodnim okruženjem i sa svojim suprugom i sinovima nazdravlja godinama koje dolaze. Ima li idealan život, poslovni i privatni, prilika je da pitam naše glumce Baneta Tomaševića. Meni sve ovo idealno zvuči. Pa da, lepo zvuči svakako, da. Ali tako izgleda, zar ne? Nemoj sad da nam pokvariš. Pa ne, dobro, ja se svakako trudim da kao što piše, da tako izgleda. S tim što uvek ima ponekad nekih odstupanja, ali to je valjda i normalno, tako, ali eto, važno je da čovjek ima neki ideal kom stremi. Jeste. Zorane, dobar dan i vama. Dobar dan. Da slučajno ne ispadne da sam vam zanemarila. Ne. Bez vas ne možemo danas. Moramo da čujemo Baneta Tomaševića i Branislava Tomaševića kako peva dušmane, pa smo zato malo uzurpirali ovu nedelju. Ja znam da ljudi vikendom provode, nedelju provode sa porodicama i znam da ćete se brzo vratiti, ali sam rekla, Bane ima novu pesmu Dušmani, nema je nigde, mora kod nas malo da se čuje ta pa pesma. Pa naravno, znate kako, Zokija svakako ne bih mogao ovo da uradim, pošto je on uradio i aranžman za ovu pesmu. Odlično. I prosto neko ko bi me najbolje ispratio je svakako on. Tako da nećemo celu pesmu odsvirati, ali jedan deo da čisto ljudi čuje. Prvo da pitam, i ne znam šta pre da pitam u stvari, za Godine vrane, i to mi je interesantno, i to je odlično, i sve, slobodno ugasite, ili se slobodno javi, slobodno može, sve, uživo je sve. Dakle, kod nas su gosti, svi živo, kako i treba da bude. Da te pitam prvo za Godine vrana. To mi je interesantno i interesantno mi je da ne mogu da dođem do karte. Traži se karta više. Eto, posle velikog uspeha, to jest velike drame Siniše Kovačevića, koju igramo već 20 godina, negde krajem februara smo proslavili 20 godina od premijere velike drame. Evo, Siniša Kovačević je ono što se retko dešava, ali uspeo da ponovi svoj veliki uspeh i sa predstavom Godine vrana, koja je zaista za ovih nekoliko izvođenja već pokazala da publika jako želi da vidi tu predstavu i sve su predstave do sad rasprodate i verujem da će tako biti i do kraja sezone. Meni je zaista bilo izuzetno uzbuđenje kad sam Koji lik ti igraš? Ja igram jedan od glavnih likova, to jest glavni negativac u predstavi, on se zove Alojzije Kavran. Oni koji su čitali roman Godine vrana znaju o kome se radi, to je taj zloglasni sudija smrt, kako su ga zvali, tako da tu ulogu igramo moj kolega Aleksandar Srećković i ja, pošto smo napravili duple podele jer svi dosta snimamo, pa da predstava ne bi ispaštala. I publika Narodnog pozorišta, tako da mislim da će ljudi zaista, oni koji dođu u pozorište, pogledaju predstavu, biti jako zadovoljni time što smo mi uradili. Ti si rekao i da je postava takva da je i Siniša nekako gledao da postavi plesače koji su zapravo scenografija, koliko sam razumela. Tako je, oni i imaju svoje izuzetne plesačke numere. Ja zaista moram da pohvalim celu tu trupu igrača koji su napravili fenomenalan posao. Oni imaju neke svoje solo numere i oni povezuju sve scene svojim izuzetnim plesovima, ali u određenim momentima, i to je zaista jedno odlično rediteljsko rešenje Siniše Kovačevića, da bismo skratili vreme unošenja nekih velikih komada nameštaja i scenografije, oni u određenim momentima igraju, neko ako treba klavir, oni se postave u klavir ili u sto ili u stolicu, zaista izgleda izuzetno i i redko se dešava tako nešto. Super. Tako je. Rekao si da, i već si sada rekao, i nekoliko puta si rekao, ako se ponovi ikada uspeh velike drame, bit ćeš srećan. I evo sad izgleda da su Godine vrana na dobrom putu da ponove taj uspeh. Pa da, ako se pojutru dan poznaje, kako ljudi kažu, onda je zaista jedan ozbiljan signal da će i Godine vrana imati dug pozorišni život. I eto, mislim da je podela izuzetna. Ne bih sad da nabrajam sva imena jer je velika, zaista velika podela, ali nekoliko glumaca koji igraju u velikoj drami su ponovo i u Godinama vrana, kao što su Ljilja Blagojević, Kalina Kovačević, Tanasije Uzunović, Moja malenkost i tako dalje. I ti sa Kalinom Kovačević još nešto spremaš? Tako je, tako je. Upravo i Zoran Branković je deo tog našeg zajedničkog projekta. Šta možemo sad da saznamo? Pa eto, prosto ovo je prilika da najavimo i našu novu predstavu koju sada radimo. Zove se Solunci ili Solunske priče. Zoki i njegov divni kolega, izuzetan muzičar, Relja Turudić,
će svirati, evo to može bolje Zoki da kaže o muzici malo ispred. Nemam što da kažem, mi smo spremili taj disk, PGP je izdao i imali smo koncert u Kolarcu, zatim u galeriji Sanu i došlo je vreme da te numere koje su iz tog perioda povežemo sa nekim vezivnim kilom koji bi izgovarali Kalina i Bane. Eto, to je ideja, mislim da će biti jako zanimljivo zato što su tekstovi novi, odnosno moja supruga Gordana Bulatović je to iskopala iz novina iz tog perioda, ali stranih, engleskih, francuskih, i to su zaista istinite priče koje nisu nikad objavljene. Sjajno. To je lepo. To smo, Relje i ja, aranžirali za dve klasične gitare, a pridružili su se Kalina i Bane. A samo će biti premijera? Pa premijera će biti i očekujemo već možda krajem aprila. Odlično. Mi sad radimo na predstavi i zaista se radujemo jer su autentične priče i zaista muzika izuzetna iz tog vremena i preplitaće se, tako da će biti vrlo zanimljivo. Možemo sad da čujemo malo Dušmana pa ćemo da nastavimo priču o Dušmanima. To je dakle nova, peta po redu pesma. Da, ovo je peti singl. Branislava Tomaševića, spremaj se za album. A, pa da, naravno. Samo bih dodao da je to muzika... Svako ćemo govoriti o pesmi, ali naravno muziku i tekst smo uradili Žika i Jelena iz grupe Zana. To mi je sljedeće pitanje. Tako je, evo, prvo da čujemo pesmu. To mi je sljedeće pitanje. Da čujemo malo Branislava Tomaševića uživo u novoj pesmi Dušmani. Oproste, nije ovaj svet stvoren za mene, ne preživi cvet, cvet bez korena, tako ja venem, moja voljena. Odavno ti se više ne nada, pustio sam se, pa ti propadam, ne preživi cvet, cvet bez korena, tako ja venem, moja voljena. Radujte se, dušmani, radujte zbog nje, sada svoju tugu nosim kao ordenje, srce prepukne, pa se navikne, samo duša čezne da je dotakne. Radujte se, dušmani, više nema nje, otišla je ljubav moja, sad je ko zna gde. Srce prepukne, pa se navikne, samo bez nje moje će da utihne. Hvala. Ja se aplaudiramo, evo iz režije već aplauze za vas. Sve je lepo kad je ovako živo, kad je tu muzika, kad je svirka, kad je sve. Apsolutno. Mogli smo da pustimo i spot, ali dužan si nam ostao spot za dušu. Naravno, eto, sljedeću priliku ću da iskoristim da pustim i spot. Jako je emotivna ova pesma, naravno. Žika Zana, Jelena Zana, oni samo tako nekako prenose na vas sve kojima rade pesme tu neku emociju. Tako je, pa jedan dvojac koji zaista su se dokazali kao izuzetni stvaraoci i interpretatori. Ja sam zaista ponosan na tu saradnju i ovom prilikom želim da pozdravim Jelenu i Žiku. Naravno, Zoki je deo da vam se pridružuje pozdravima. Inače, Zoki već dugo godina njihov saradnik, Žika i Zoki su čak i kumovi. Bravo. Kako si ti počeo saradnju sa njima? Preko Dušmana. Da, preko Dušmana, ali prijateljski jednostavno. Mi se jako dugo godina poznajemo i družimo i eto tako... U nekim pričama smo došli do toga da bi bilo možda zanimljivo da počnemo i da sarađujemo. Eto, ja mislim da smo napravili jednu pesmu koja je zaista izuzetna.
Ja zaista verujem u ovu pesmu, kao i ceo tim koji stoji uz mene. Da. Tako da se radujem da ljudi što pre čuju. Ja sam već rekla, spremaj album. Ovo je sad peta pesma. Pa koliko ćeš još napraviti pesama za album? I da li uopšte planiraš album da objaviš? Mogu ja nešto da kažem? Absolutno. Bane je sjajan kompozitor, a to niko nije. Stvarno? Zašto je tako skroman onda kao muzičar? Bane sanja muziku. Da? I on sanja punu dvoranu. I sanja publiku koja peva njegove pesme. I njegove pesme su zaista izuzetne. Mi smo se jednom prilikom družili i Bane kaže, da li bi mogao nešto od ovoga? I onda sam ja to pokupio sa nekom harmonijom i onda smo otišli kod Žike i Jelene. I oni su čuli, pa ovo su ljudi hitovi. Tako da, njegova skromnost koja je uvek prisutna, mislim da pokušati da razbijete. Morate vi onako malo da gurate i da mu date vetro leđa. Evo i vama prilika. I samo još jedno pitanje, evo kad smo već krenuli da ga ogovaramo, je li istina ono što pričaju da odlično peva narodnjake? Ne smem da vam kažem. Dobro, to ne, znamo da se time neće baviti i da to neće snimiti sad. Što? A baš naproti. Ali ja ću vam reći, istina je. Znači, da li je istina da ovaj čovjek peva bolje narodnjake i njihove pesme od samih narodnjaka? Od samih izvođača, mislim. Tako je. Pa dobro, to baš ne znam, to nije ukusno da se kaže, ali da... Nismo rekli ime. Da, ali kada sam u prilici da pevam, ja zaista volim da zapevam dobru narodnu muziku. Uostalom, ja sam i odrastao u kući čoveka koji se bavio narodnom muzikom. Moj otac je defektolog po struci, ali ceo život imao svoj orkestar, stari drugari u Gornjem Milanovcu i još uvek postoji, još uvek rade. Tako da sam ja bio okružen muzičarima i ovo je nekako... To na koga si muzikala. Logični sled. Da. Pa jeste, sve logičan sled, samo nekako manje da budeš skroman. Da, apropo skromnosti, pa eto, moji divni prijatelji... Ili Zorana vodi sa sobom. Siniša Kovačević, ja moram da ga citujem, on prilikom kaže, apropo skromnosti, kad kažu skromnost je vrlina, on kaže, da, skromnost je vrlina kad sve drugi izostanu, tako da... Morat ću da se pridržavam. Da, to je odlično. Naravno, nisam se šalila za album, kad je vreme za album. Da, pa eto, ja očekujem da će do kraja godine biti završene i ostale numere. Hoće li Zana raditi? Pa zašto da ne? Ja verujem da mi već nastavljamo tu neku našu priču, tako da dok ne sklopimo tih nekih 10-12 pesama, i eto, ja verujem da ćemo se opet družiti do kraja godine na predstavljanju albuma. I gde ti stvaraš svoju muziku i gde pevaš najviše? Čula sam da si jako dobra domaćina imanju, van svega toga, da živiš sa porodicom na imanju, u prirodi, da si zamenio ovo lepo društvo ovde sa prirodom. Pa znate kako, nažalost, sad kako se ovako malo stvari vraćaju u normalu, tako i nemam često priliku da budem u prirodi i na mestu gde najviše volim da provodim vreme. I tokom rada na predstavi Godine vrana sam, evo, posljednje 3 meseca morao da budem u Beogradu, ali očekujem već sa prvim lepim danima da ću se vratiti prirodi i nekim novim, nekoj novoj energiji stvaralačkoj koju treba da prikupim sad. Da, čula sam da tamo živiš sa porodicom, kada živiš tamo sa porodicom i da su se oni potpuno također prilagodili svemu, da sve radiš, sve poslove radiš tamo. Apsolutno, pa znate kako... Imaš baštu svoju. Kad živite okružen prirodom, onda nekako... Ja sam, uostalom, ja sam i rastao u Gornjem Milanovcu u jednoj prilično čistoj i lepoj i zdravoj sredini. A naravno, sve vreme koje sam imao van škole sam provodio kod mojih baka i deka, i od majke i od oca, i u selu Semedraž i u selu Velereč, i onda sam tamo naučio da radim sve te seoske poslove, tako da mi nije problem i da hranim, ne znam, svinje i ovce i da muzem krave i da radim na njivi i da kosim i da... kupim šljive i sve, da sad baš da me nabrajem sa svojim. Da li sinovi tvoji... I da pečem rakiju. Sinovi tvoji, da li rade nešto tih poslova? Pa ono što je meni bilo jako važno, da se oni vežu za taj prostor, da ga zavole. Imam utisak da sam uspeo u tome. Bravo. A neka biraju dalje sami. Mislim, ni mene roditelji nisu usmeravali ni na šta posebno, nego su mi samo ponudili opcije, pa sam ja sam birao put. Tako da, to je neka moja ideja za njihovu budućnost. Hoće li neko povući lepotu i na tebe i na mamu, to je sigurno, ali hoće li povući na glumu? Pa eto, ja ih ni na to ne usmeravam, već prepoznajem kod nekih i glumački i muzički dar, pa i neke druge darove koje ja nemam,
i na koje sam također ponosan. Ali eto, već sam rekao, neka sami biraju, ja im samo želim da budu srećni u životu, a u tome što budu odabrali. Pa ti i pružaš im jedan lep život ili opcije, što ti kažeš, hoćete li grad, selo, priroda? Tako je, pa najvažnije je decu usmeriti da znaju prosto šta je dobro, a šta ne, a ostalo je sve na njima. Da li su članovi porodici supruga, mislim, da li su gledali Godine vrana? Da, gledali su Godine vrana, naravno, ja se trudim da moja porodica prva ima priliku da pogleda sve to što ja radim. Deca su jako, na primjer, vezana za seriju Ubice mog oca. Znala sam, nisam ni pomenula to. Da, pa je upravo završeno emitovanje pete sezone. Ja sam jako ponosan na taj lik koji se zove Miša Zvornik i koji su ljudi, iako je negativan, nekako vrlo... Zavoleli. Da, i vrlo se vezali za njega. Verujem da će se i u budućnosti taj lik družiti sa gledalcima, tako da... I te u školu kaže, pa moj tata je Miša Zvornik. Pa dobro, da ima i toga, da. Odlično, je sjajno. Da li ste počeli nastavak da snimate u šestoj... Šesta sezona se snima, da. Šesta sezona se snima, da. Počeli ste? Počeli su, a da, da. A tvoj lik će tek... Pa da, to ćemo da vidimo. Ne smijem da otkrivam ništa. Dobro, pa uglavnom imate i u šestoj sezoni. Vidjet ćemo. Dobro, hvala ti mnogo u svakom slučaju. Bilo je jako prijatno razgovarati sa vama, posebno sa tobom. I sa vama. Donesi nam sljedeći put još pesama, još pesama i naravno album. Apsolutno, ja verujem u ovaj tandem. Ja bih samo iskoristio priliku da pomenem još neke ljude koji su radili na samoj pesmi Dušmani. To su Vuk Matić, Uroš Ranković, Ivan Radovanović, Marije Marije, prosto jedna zaista izuzetna ekipa. Zato to onako puno bogato zvuči, lepo. Verovatno sam i nekog zaboravio da pomenem, ali neće mi zameriti. Ali prosto meni je važno da sam okružen kvalitetnim ljudima koji mi pomažu da svaki proizvod bude što kvalitetniji i bolji. I jesi, i bit ćeš okružen, to znam definitivno. I hvala što biraš i nas za društvo da to podržimo. Hvala još jednom.